Za najpovoljnije igrice putem interneta posjetite sajt kingwin.com. Na ovom sajtu možete naći vaše omiljene igrice po najpovoljnijim cenama. Link će vam biti u deskripciji. Pozdrav svima ljudi, ovdje Suarez, dobrodošli u klip. Ljudi moji, imao sam takav problem danas da ne mogu da vam opišem. Znači, hteo sam s njim jedan brutalan mod u GTA 5, stvarno brutalan mod, ali izašao je novi update u GTA 5 i dobio sam 500 erora kada sam pokušao da uđem u GTA jer ništa od modova nije radilo. Morao sam da sve ponovo instaliram, da se zezam s tim. I na kraju nisam uspio da snimim mod. Ali onda sam skontao da je zapravo update poprilično dobar jer je stigao jedan moćan, baš moćan auto za driftovanje. Danas ćemo testirati prvi auto za drift u GTA 5, a da ne dužim, odmah sada idemo da vam pokažem kako izgleda taj auto. Evo ga, naš gospodin Suarez je u jakni na 40 stepeni i danas će da testira novi auto koji se zove, zapravo ne znam kako se zove, sad ćemo da imamo, čekaj. Ovako na prvi pogled iskreno izgleda kao krmtija, a boga mi i na drugi. Ovaj auto bi trebao da bude namenjen za driftovanje. Dobro, ajde vidjet ćemo. O, konačno, bravo. Znači, mislim da ugasim snimanje dok ne dođe, ali evo ga, došao je, svaka čast, idemo. Mislim da sam na drugom, valjda je na drugom. Evo nam auta. Pazi, ovo ne izgleda baš toliko loše kako sam očekivao, a ako ovo može da driftuje, bit će dobra priča. Ajde da uđemo unutra i idemo odmah da malo provozamo, zapravo ićemo odmah da... Vidi sa strane, a uspuh. Provozat ćemo ga malo i vidjet ćemo kako u suštini funkcioniše. Okej, šta? Znači samo držim... Ne. Držim pravo i auto se jedva pomera. Što zanosi. Ovo izgleda... Da, ovo je već auto za drift. Da, čekaj, moramo ručno. Sviđa mi se. Znači, još ga nismo nabudžili. Kako fino ide. Ja se nadam da kad ga nabudžimo da neće baš prejako ono da zanosi. Malo smo udarili, nema veze. Ali dobro je za sada. Evo nas na mestu gdje se buđe najjača malo zanosi. Ali ne znam iz kog razloga jako dugo daje gas. Ali dobro, ajde, sad ćemo da vidimo šta možemo da uradimo s ovom ovdje bebicom. Ajmo, popravka. Standardno ćemo sve sada, ne dužim, upgradeovati brakes, armor, sve. E sad, samo ovo je zanimljiva stvar, šta ćemo za bumper? Ovdje ima dosta stvari. 2000 years later. 2000 years later. 2000 years later. Mislim da sam gotov. Jedno što smo ostali kao pink svetlo, to mi se ne sviđa, ali dobro, to može se promeni lagano. Sad me zanima da li će dalje moći da driftuje. Ma da, bato, gledaj ti ovo. Kako je jako. Sad mi je bez veze što je noć pala, ali... Kako bi bilo dobro da ubace što više ovih drift kola. Znači, ja uopšte sada ne stiskam space i dalje može odlično da driftuje auto. Čekaj, ajde probamo da letimo u neke krivine, da testiramo, može, na primjer, malo vamo. Dobro. Nemam ovdje nešto pretjerano dobrih krivina, ajmo malo vamo. Dobro, treba naučiti definitivno voziti ovaj auto, jer nije baš skroz jednostavno, ali za drift je pravo uživanje, gledaj ovo. Samo što ga da malo više u krivinu. Gledaj ovo, može u krug da ide. Kako je dobro, vrat. Pazi, brz je, dosta je brz auto, mada vidi se da nije to, nije baš kao ne pravi sportski. Dobro. Opa, ajmo vamo krivina. Fino. I baš je zanimljiv nekako auto, ne znam. Recimo da
Ovo mi je nekako najdraži auto u smislu da bi mogao se vozimo onako satima po gradu i sam da tako malo vežbam driftovanje onako sa njim, jer je baš onako zanimljiv za kontrolu. Nije baš toliko jednostavan, ali je super što može driftuje i to je u suštini čitava poenta auta. Ovdje imamo jednu finu krivinu. Mada trebali smo malo više gasa da damo, ajde vamo. Čekaj, bilo bi dobro da probam, recimo, da izdriftujem i da ovako stanem paralelno ovdje. Kao onim klipovima, kad ljudi onako zadriftuju i parkiraju se. Inače ljudi, skonto sam još jednu brutalnu foru, kada držite space i kada dajete gas, on krene kao da ga turira, ali spusti auto i kad pustite space, auto podskoči. I jako je dobro. A vidi ovo sad, vidi buz. Okej, ajmo, gledaj sad će kamion. Ne, failovao sam skroz. Ali dobro, igrat ću se još malo sa ovim. Mislim, skroz je auto fin, zanimljiv je. Možda jedan od boljih auto, iskreno, koji su ubacili u posljednje vreme u GTA Online. Tako da, ja ću negdje ovdje da završim video. To bi bilo to ljudi moji, nadam se da ste uživali. Ako jeste, bez ostavite like, share i subscribe. Pogledajte i ostale GTA 5 klipove na mom kanalu. To bi bilo to ljudi moji, mi se vidimo nekom od narednih klipova. Pozdrav!